reći, Gospod je prosvjetljenje moje, spasitelj moj, koga ću se bojati? Gospod, prosvjetljenje moje, spasitelj moj, koga ubojuću se? Gospod je zaštitnik života moga, koga ću se plašiti? Gospod, prosvjetljenje moje, spasitelj moj, koga ubojuću se? Gospod, presvećenje moje, spasite moje. Koga ubojus ja premdro. Čitanje iz prve poslanice Korinčanima svetog apostola Pavla. Braćo, budući slobodan od sviju, svima sebe učinih robom, daj što više pridobijem i postadoh judejima kao judej, da judeje pridobijem. Onima koji su pod zakonom, kao pod zakonom, da pridobijemo one koji su pod zakonom i oni koji su bez zakona postada kao bez zakona, premda nisam Bogu bez zakona, nego sam u zakonu Hristovu da pridobijemo one koji su bez zakona, slabima postada kao slab, da slabe pridobijem. Svima sam bio svet da kako kogod neke spasem, a ovo činim za evanđelje, da budem njegov zajedničar. Ne znate li da oni što trče na trkalištu trče svi, a jedan dobija nagradu, a svaki koji se bori od svega se uzdržava, oni pak da dobiju raspadljiv venac, a mi ne raspadljiv. Ja dakle tako trčim, ne kao na nepouzdano, tako se borim, ne kao onaj koji bije vetar, nego iznuravam telo svoje i savlađujem ga, da propovedajući drugima ne budem sam odbačen. Neću da ne znate da oci naši svi pod oblakom bejahu i svi kroz more prođeše i svi se u moj se krstiše u oblaku i moru i svi isto jelo duhovno jedoše i svi isto piće duhovno piše, jer pijahu duhovne stene koje ih je sledila, a stena beše Hristos i duhovi tvojemu. Aleluja, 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 aleluja. Izreče srce moje reče dobro, govorit ću djela moja caru. Aleluja, aleluja, aleluja. Krasan si lepotom većma od sinova ljudskih. Aleluja, aleluja. Aleluja. Petro, sveto, stojno, čuj, bo svete, njegdje riješi. I duhovi tvojemu. Čitanje sveto evanđelja po Luki. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Godini vladavine Cesara Tiberija, kad upravljaše Pontije Pilat Judejo i Irod četverovlasnik Galilejo, a Filip brat njegov četverovlasnik i Turejo, i zemljom Trahonitido i Lisanje četverovlasnik Avilino, za vreme prvosveštenika Aneika Jafe, dođe reč od Boga Jovanu, sinu Zaharinu, u pustinji, i on pođe po svojoj okolini Jordana, propovedajući krštenje, pokajanja za oproštenje grehova. Kao što je napisano u knjizi reči proroka Isaije, koji govori, glas vapijućeg u pustinji, pripravite put Gospodnji, poravnite staze njegove, svaka dolina neka se ispuni, svaka gora i svaki breg neka se slegnu, i što je krivo neka bude pravo, i neravnine na putevima neka budu glatke, i svako će telo videti spasenje Božije. Jovan pa govoraše narodu koji izlažaše da ih krsti, porodi Aspidini, ko vam kaza da bežite od gneva koji ide? Rodite, dakle, plodove dostojne pokajanja,
i ne počinjite govoriti u sebi, imamo oca Abrahama, jer vam kažem da Bog može od kamenja ovog podignuti decu Abrahamu. A već i sekira stoji drveću kod korena, i svako drvo koje dobra roda ne rađa, seče se i u oganj baca. I pitaku ga ljudi govoreći, šta ćemo dakle činiti, a on odgovarajući reče im, ko ima dve haljine neka dade onome koji nema, i ko ima hrane neka čini isto tako. Dođoše pak i carinici da ih krsti i rekoše mu, učitelju šta ćemo činiti, a on im reče, ne činite ništa više nego što vam je naređeno. A pitaku ga i vojnici govoreći, a šta ćemo mi činiti? I reče im, nikoga da ne zlostavljate, niti koga da opadate, i budite zadovoljni svojom platom. A kako je narod iščekivao Hrista, svi pomišljaku srcima svojim za Jovana, nije li on Hristos? Odgovaraše Jovan svima govoreći, ja vas krštavam vodom, ali ide za mnom jači od mene, kome ja nisam dostojan odrešiti remena na obući njegovoj. On će vas krstiti duhom svetim i ognjem, u njegovoj ruci je lopata, i očistit će gumno svoje i sakupit će pšenicu u žitnicu svoju, a plevu će sažeti ognjem neugasivi, i mnogo još drugo tešeći propovedaše narodu evanđelje. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Zašto nas uči smirenje? Moje najboljih dana praznika. Jer Gospod ispunio svaku crticu iz zakona. Kada se rodi u osmi dan je bio obrezan, u 40. dan je obrezan u hramu. Obrezan su za njega žrtve koje su bile propisane. I onda je još dozvolio da bude krešten od čoveka. Bog svemogući, što kaže, se ponizio tako da primi krštenje. A zašto je to Gospod uradio? Pa da se mi naučimo. Koliko se Gospod smirio, a koliko se Jovan Krstitelj smirio. Koji je najveći rođen od žene. Kako je sam Gospod za njega rekao i tako ima zidu. Znači, najveći rođen žena stalno govori da nisam dostan remene na obući njegove da zavežemo. E tako me je Gospod i dopustio da ga krsti. Gospod i nas tako uči smirenje. Beskreno smirenje. A mi smo totalni slepci. A ne vidimo toliku svetlost i toliko spasenje koje nam je Gospod donio i svojim rođenjem i svojim krštenjem i svim svojim dejstvom na zemlji i svojim svetim rečima koje ostavljaju u svetom evanđelju i svetom crkvom koju nam je ostavio da se spasao. Mi smo toliki slepci, toliki mračnjaci, a po tom ne uzmemo za ozbiljno i ne počnemo istinski da koristimo i istinski da slušamo sve to što nam Gospod govori, a mi kroz ove paranije, proroci i svi. Svi nas susred uče stane jedno te isto. Da se smirimo, da odbacimo zloću, da odbacimo zlobu, da odbacimo zavist, da odbacimo sve to što nas ubija i što nas jede, što ubija našu dušu i što kaže čini. Da budemo bolesni na zemlji. A mi stalno jedno te isto. Jedno te isto. Stalno da ovo se sve nikad nije dogodilo. To svake godine proslavljamo divne praznike. I sećamo se
tih velikih dana, kada se Gospod otpotio, kada se rodi na zemlji, kada dotakao svojom čistom nožicom ovaj prljavi svet i od njega načinio jedno čisto mesto. S toga su bežali svi demoni u bezdane i tako dalje. A sad smo mi svojim gresima, svojim milijardama grehova i gresnih misli, sve to povratili na zemlji. Znači, ako se stvarno ne probudimo i stvarno ne pričamo to da ozbiljno gledamo i ozbiljno ispunjamo. Gospod je rekao, nije onaj ko sluša reč, nego onaj ko ispunjava. Znači, sve to što slušamo, ako ispunjavamo, onda idemo u dobrom pravcu. Kaže, ako ne slušamo, bit ćemo mnogo bijeni. Bit ćemo više bijeni nego oni što ništa ne znaju. I što nisu nikad u knjigu pročitali i o Hristu nešto saznali. Sad je vreme, ovo se zove vreme prosvetljenja, tako se, znači, ovo se vidi dani svetlosti, dani prosvetljenja, tako kad se to zove. Znači, da se prosvetljimo, braće i sestre, da se probudimo iz mraka, iz učvalosti, iz neznanja, iz lenjosti i da slušamo i ispunjamo reči Gospoda.